Vi ste novu godinu proveli radno, imali ste sjajnu žurku, lep poklon u ponoć, je li tako bilo? Jeste. Istina, ova nova godina je bila jedna od najveselijih u mojoj karijeri, s obzirom na to da radim pa skoro 37-8 godina svaku novu godinu. Pa taj prostor u kom sam bila, restoran Čederac, zaista čaroban na svoj način. I onda ljudi dođu zaista s namjerom da se provesele i tu ne treba mnogo da ih vi nešto terate i stimulišete. Mislim da je dobar moj potez bio što sam pevala od pola 11 do 12. To vidim da im je onako dosta značilo i da su se raspoložili i posle više od ponoći je sve bilo potpuno prirodno i normalno da su svi na nogama i da se vesele. Pa ne samo nova godina, već i repriza i repriza reprize. Bila sam i na Kopaoniku i u Podgorici, pa onda četvrtog, ja ne mogu da vratim, u Bijeljini, sinoć sam bila u Kruševcu. Dobro je počela ova godina, radno. Ja sam vredna žena. Jednim lepim buketom, 101 ruža u Topčideru. Zaista me iznenadio Milutin tim buketom ruža, jer nisam očekivala. I ne znam otkud se stvorio taj neki čovjek tu koji je doneo te ruže. Možda on to sve organizovao. On je čuveni organizator. Pretpostavljam da ste njega poljubili u ponoć. Uvek, evo, posljednjih 8 godina, prvi je on koji je dobio moj poljubac u ponoć. Kako ste još proveli posle praznike i Božića? Pa rekoh radno, Božić sam bila kod kuće, eto, ba, makar sam to... Ali ste sujeverni po tom pitanju? Ne, nisam, nego čak sam i odbila jedan nastup. Ove godine je bilo previše posla, ne bih mogla fizički da izdržim. S obzirom na to da nam evo kreću i drugi krug Zvezda Granda i prenaporno je, juče sam radila i s kandidatima, preslišavali smo se šta su to naučili, spremili za danas. Tako da je zaista mnogo obaveza, nemam vremena da dišem. Koliko kilograma ste ostavili u staroj godini? Ja se ne merim, to je opšte poznata stvar, ne. Ne merim se, meni je samo draže kad vidim ako da se topim i da ulazim u neke farmerice i haljine koje ranije nisam mogla. Potpuno ste promijenili način života, ishranu, sve, ostavili cigarete. Šta još želite da promijenite u ovoj godini? Ništa ne želim da menjam, samo neka ostane ovako. Mislim da sam sredila svoj život i samo nek bude ovako jedna konstanta, ne bih se bunila. Da li ste nekad nosili kostim Deda Mrazice? Ne. Ni u najluđim snovima. Da li je Milutin nekad bio Deda Mraz? Pa ja bih pre mogla reći da ja ceo život zapravo nosim taj nevidljivi kostim Deda Mrazice i hvala Bogu da je tako. Znači ispunjavate želje. Tako je, da. Publici, tako je, svima. Da. Dobro. I sad, šta biste poželili ovoj ekipi Zvezda Granda u ovoj novoj 2020? Što više svađamo, da se i pobijemo u jednom momentu, prepucavamo i tako dalje. I da vaš kandidat pobedi. I da moj kandidat pobedi, konačno. Kako ste proveli najluđu noć? Radno. Radno, kao i uvek radno. I reprizu? Ne, reprizu ne. Posle toga definitivno je usledio mali odmor, što se posla tiče. Inače, taj decembar mi je onako bio, kao i uvek u stvari, vrlo stresan. Koga ste poljubili u ponoć? Onoga ko se našao pored mene. Da li to bio vaš partner? Jeste, naravno. Super. Koju pesmu obično pevate? Ili ima to tradicionalno koju pevate za odbrojavanje? Ne, uglavnom se to svodi na nekakav ples. Ljudi izađu na podijum i onda uz tu neku sentiš muziku, da tako kažem, bude odbrojavanje. E, posle ide ono ludilo. Posle ljubljenja.
Koje vaše pesme su onako najveselije i najviše teraju ljude na igru? Pa nekako imam utisak da ove balade, vole moje balade uglavnom, a onda idu i one starije koje su tipični narodnjaci, žive i malo sporije i nekako kleo se kleo, čini mi se da je u posljednjih nekoliko godina baš onako, baš. Snažana, da li ste ikad bili Deda Mrazica? Ne. Da li biste ikad se kostimirali zbog nekog tako? Pa zbog dece bi sigurno, nije to problem. Nije problem. Nemam ja taj problem. Kako ste dalje provodili praznike? Za Božić verujem da niste radili. Ne, ja nikad ne radim za Božić. Božić je uvek tu u skladu sa onim kako to Božić i nalaže, tako da je to i ove godine bilo. S tim što kažem, nekako sam svo vreme gledala samo nešto da mirujem, da se odmaram, jer decembru, druga polovina decembra, pa ne sećam se da je toliko obaveza dnevnih bilo, mislim i na pevanja i na snimanja i na privatne stvari, ali dobro, prošlo je, hvala. Šta ste ostavili u 2019. i šta ste poželili sebi u ovoj? Pa znate šta, uvek je ono što je prošlo ostavljeno iza sebe. To je, ja sam neko ko ima onu devizu, prošlost nije bitna, sadašnjost je takva kakva je, budućnost neizvesna, tako da živite onako kako to ide od trenutka do trenutka. Trudim se da nekako, da me ne uzimaju te neke neprijatnosti koje sam doživjela, ako sam ih doživjela, a da mi se ne vraćaju, da njima ne razmišljam, da mi ne crpe energiju i uspevam u tome. Tako da, oprosim ja uvek, ali ne zaboravim, to je. Ali počela sam nekoliko godina unazad da vežbam i tu opciju. Neću o tome ni da razmišljam. Tako da, Vi niste imali obavezu mentorskih časova, je li tako? Jel ste pomagali nekom? Jesam, meni je to obaveza kao muzičkom uredniku. Pomagala sam kandidatima čiji su me mentori zvali. A to su bili? Pa nema veze. Neka oni pričaju o tome, ali svakako sam bila na raspolaganju svakom kome je to trebalo. I nastavljamo snimanje i sad samo za kraj, evo, šta bi se poželili svojim kolegama što se tiče samih zvezda Grana? Poželjela bi svima, ne samo kolegama, da budu zdravi. Prokleto je jako bitno i najbitnije biti zdrav. Jer nekako zdravlje vam daje sve moguće opcije, da budete i raspoloženi, i srećni, i uspešni, i vredni, i radni, i sve ono što treba čovek da bude. Tako da, a živimo u nekom vremenu koje zaista onako nije na zavidnom nivou, gde je sve i svašta moguće, tako da stvarno treba da se čuvaju ljudi. Neka samo im Bog da zdravlje i sreće i onda će sve da postignu u životu. Kako je bilo za najluđu noć? Je bilo on ludo? Ludo, kao i uvek. Ludo i nezaboravno, ali zaista je bilo dobro. Fenomenalno. Nastupali ste? Da, u Hagenu, u Nemačkoj. Divni ljudi, divan provod. Jako puno, da kažem, naroda, jako puno ljudi. Čim je velika masa u pitanju, odmah je i veselo i živo i pevalo se do ranih jutarnjih sati. Jeste za praznike uspjeli da sve sredite u novom domu i da konačno pozovete goste i da sve to bude? Pre slave smo uspjeli da, onako što se kaže, prvi deo sređivanja završimo. Proslavili smo Svetog Nikolu, onda smo dosta radili. Sad je Nova godina, Božić. Božić smo proveli u porodičnoj atmosferi, što je onako nešto što svi čekamo cele godine. Božić i Uskrs. I sad nastavljamo evo snimanje Zvezde Granda, pa ćemo negde tamo na leto, kad se završi ova sezona, da nastavimo sa radovima u stanu. Pošto ima dosta da se radi. Taški je bio nekad Deda Mraz za praznike? Vidiš, nije. Interesantna ideja. Svi su bili nekako, drugi likovi su oblačili tu uniformu Deda Mraza, ali mogla bi sad njega da obučem sljedeće godine. Ajde, neću puno da otkrivam. Šta su vam želje samo za ovu narednu? Znaš kako, nije to samo moja želja, koliko vidim, to je želja svih ljudi, prvenstveno i sebi i svoj porodici, svojim prijateljima, svim ljudima na ovom svetu želim prvenstveno dobro zdravlje
i sreću. Kad su ljudi zdravi i srećni, sve ostalo se snađu, nije problem kad se ti lepo osjećaš i kad te služi zdravlje, sve dođe samo po sebi. Vama se sviđa ovo primirje koje Marija sklapa ovde u Zvezdama Granda, odjednom sad neki mir, nećemo da se bori. Čekaj da vidimo dok će trajati to primirje. Čekaj. Ne bih ja baš smela se zakunem u sve to. Pa nije baš mirno, kuva se to, ne znate, ne osjećate vi to, ne sedite vi na ovim novim stolicama. Da, su udobne. Jesu, odlične su. Suze radosnice ili suze? Pa ovo su plave suze, safirne. Dobro je što su veštačke, što nisu prave. Eto, ja bih voljela da ove godine suze samo budu od radosti, od sreće. Kako vam je počela ova godina? Jako lepo, na Bini. Uz Trubače sa mojim decom u publici koje su bile najveselije. Odlučila sam da ovoj godini ne dozvolim da ni jedan jedini moment ne dozvolim da mi neko drugi upropasti i borit ću se da živim život punim plućima samo za srećne, lepe momente, lepe reči, lepa osjećanja, lepe emocije. Jel verujete da ono što zamislite u ponoć se ostvaruje? Ne, ja verujem da se čovjek mora izboriti za svoju ličnu sreću, a ja sam odlučila da negativno, zlo, mržnju i tako dalje, ne dozvolim da me na bilo koji način više ošteti ili utiče na moje raspoloženje i na moj život. Mislim da je 2019. godina, kao što svi znaju, bila najgora godina u mom životu. Prvenstveno zato što sam izgubila majku, ovo drugo stvarno više nije ni bitno. Idemo dalje, ona je sa mnom u mom srcu i nije otišla, samo je promenila agregatno stanje što se mene tiče. Evo, neko ove suze budu za nju zauvek. Izgledate kao supermodel, JK supermodel. Koliko ste kilograma ostavili u staroj godini? Nije baš tako, pa ostavila sam jedno 10 kilograma, ali to nije bilo zbog stresa, jer ja od stresa jedem. Tačnije žderem, kao i većina žena, verovatno, uz pomoć ozbiljnog stručnjaka, nutricioniste Ane Petrović, koja je uspela da pobedi moju nekontrolisanu glad, poriv za hranom, i to onom ne baš ispravnom ishranom. Pomogla mi je da ispravim sve greške i da se hranim onako kako treba. Znači, nisam na dijeti, nego na zdravoj ishrani, jer naše telo nije kanta za đubre. To je meni mnogo, mnogo godina moje telo bilo. I sada sam, probudila sam se jedno jutro u paklu 2019. i odlučila, rekla sebi, e sad je dosta. Ali stvarno to bilo zato što je Duško rekla da ste debeli? Pa dobro, Duško je meni rekao mnogo toga, ali ovo me je jedino zabolelo, onako, ženski sud. Od želja za 2020. da li je ono kačkavalj, masline, vino? Snova. Pa imala sam jednu čašu vina u 2020. ali ja nisam neko koji inače pije, tako da mi to nije palo teško. Kačkavalj ne. Mlečni proizvodi su generalno sve mladog sira zabranjeni. Ali sve drugo je uglavnom dozvoljeno u zdravim i normalnim količinama. Samo na pravi način pripremljeno. Evo, preporučujem mog nutricionistu, jer meni je stvarno promenilo život. I nije poenta da vas neko drugi natera. Potrebno je da sami odlučite da promenite život iz korena. Ako ne možete da pobedite sebe, kako ćete pobediti drugi? Kad sam ovde neke starije kolege, Anu Bekutu i Snežanu, pitala da li su nekad bile u kostimu Deda Mrazice, one su bile, kako pitanje, ali ja znam da ste vi mnogo puta bili. Pa bile bi one u kostimu Deda Mrazice da nemaju tolike guzice. Ali svakako u eri su velike guzice, što je in i fashion, tako da su mogle da se skinu, da budu... A vi ste bili i ove nove godine, to je sto ovih dana. Svake godine Deda Mrazice, jer žali Bože ovog tela ako se ne pokaže Deda Mrazica u pravom sjaju. Šta vas još očekuje ove godine i koje su vam želje? Pa, više planovi, ja nemam želje. Ja sam žena bez želje. Naprimer, neka to bude nova muzika. To planiram i tako će biti. I pobeda kandidata u Zvezdama Grada. Pa, ovo je stvar politike kuće, ajde tako da kažem, ko će pobediti na kraju krajeva, ali ja smatram da je moja kandidatkinja koja je završila prošle godine na drugom mestu isto zaslužila paralelno sa Jaylom pobedu.
stvari u nijansama i u ko šta voli kako, ali da su vrhunske pevačice obe bile, jesu. Smatram da je moja Milica imala mnogo, mnogo više emocije, a mislim da je emocija tako ja, koja je na kraju krajeva pravi zvezdu, a ne savršeno pevanje. I mislim da u tom slučaju ja imam ne jednog pobednika, nego tri pobednika ove godine. Jel imate neku poruku za ona dva momka koje komentarišu lutajuću kameru za ovu godinu?